Ovde sam u selu Osmakova. Ne sećam se, ja sam ovde dolazio. Interesantno selo. Okolo šumovita brda, ima rečica i ovde tišina kao u većini sela. Slaviša Svilarov je došao ovde da razgovara sa ljudima iz mesne zajednice. Naime, ovih dana treba da se sređuju ti lokalni putevi, počinje taj period rada i mi smo došli ovde da sve to obiđemo. Ja sam umeđu vremenu malo razgovarao sa ljudima, razgovarao sa jednom ženom koja je iz Pirota, priča kao i sve druge, koja dolazi ovde, ima struje, ima vode, nema interneta, to je za njih problem, kaže, zbog toga mladi ne dolaze. Tišina, mnogo praznih kuća, oronulih, malo ljudi, nema škole, crkva u korovu. Dakle, jedna slika, rekao bih, većine, ne mogu da kažem srpskih sela, jer znam kakva su sela u Šumadiji ili tamo u Vojvodini, ali ovo je slika ovih sela u jugoistočnoj Srbiji. Ona koja su bliža gradu su nešto drugačija, ali ova koja, u koja retko dolazi lekar, koja nemaju prodavnicu, to je dobro za ljude koji žele da odmore. Ja sam malo pre rekao, jedan vikend na selu dovoljno, ali život ovde, pogotovo za stare, veoma teško. Valjda će država jednom da razume da Srbija može preko poljoprivrede i sela da krene napred, ali to nije problem. Moje da vam pokažem kako izgleda Osmakova.